opet će valjda mu kacke. Fran, ništa strašno. Imaš tu papire neke u toj kesi. Izvuci, evo, čekaj. Stani, stani, da ti pojasnimo. Nemoj dirati na moj glad. Dobro, dobro. Znači imaš tri papira. Dobro. Tri pjesme su tu. Eto, da ti pojasnim da su tri pjesme tu. Ti izvlačiš jednu po jednu. Prvu koju izvučeš, moraš da izrecituješ. Ajde. Molim vas, krupno na Fran. Drugu koju izvučeš, morat ćeš da odrepuješ. Jeste. I treću koju izvučeš, moraš da otpivaš. Znamo da se dobro snalaziš, vidjeli smo za drugovizije, vidjeli smo sve. Znamo, nisam trenutno, mogu odreći to sve video. Ne, može, idemo prvo za recitaciju. Nisi ti pevačica da te malo grlo boli, ja ću ovdje stajati pored tebe. Boli me grlo. I nek ti u glavi bude, to je poklon za Elenu. Tako je, za devojku. Za devojku, jesam Jarko. Ja ću ovdje pored tebe da stojim da sviram kupcu, a ti slobodno uzmi to i... Čekaj, znači vadim jedan po jedan. Jedan po jedan, tako je, brate. Jedan izvuci, ne sve. Želimo ti sreću. Jedan! Dve i jednu godinu. Ima ih više. Pa nema veze, Milipa, zato je jedan po jedan, zato ih ima više. Mene zeza. Čekaj, samo molim te, ti si stavio više da on izlači jedan po jedan. Da, da. A nemoj zeba, Kendi, ti stavio. Dosta nelogično. Ajde, prvi recituješ. Prvi recituješ. Mora se recituješ. Ajde, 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 uobizbilji se. Mora ozbiljno ovo, da osjetimo emociju. Kralju, ajmo. Da osjetimo. Ajde, ajde, brate, šta? A meni ti je bed ovo, majke mi. Molim te, ajde, bit će sve pet. Ja mogu refren samo. Ma, samo ti od početka do refrena, pa ćemo sad... Mi ćemo ti od početka do... Mi ćemo te prekinuti kad svima bude neprijatno. A... A meni je već neprijatno, iskreno. Ajde. Ajde, brate! A znam, a sramota, mislim, nije me sramota. Maturi, vi ćete više sramota kad ovo sutra budeš gledao na YouTube-u. Samo kreni, Maturi. Ajde, jedna do druge, tu ste vas dve. Jedna za mene, druga za sve, a ja znovim se, sebe bojim se. Lijevo. Ajmo dalje. To što je moje sigurno je što nije moje još bolje, a ti pitaš me, pitaš šta mi je. Maturi, naježio sam se, vore, pogledao. Koliko emocije čovjek u... Ti si prenao emociju bolje nego umetnik. Molim te, refren, najde. Top, evo, udara u glavu ko šampanjac, njeno malo glatko crno koleno. Pusti sreću, samo sam muškarac, vuče me proklet. To je to, brate, ja ga mi srejem, ali kiro, dosta, što se situacije tiče. Vidi, to bi ti osmahčić pokidao. Jel da? Misliš? Sigurni smo. Da, to i jest neki njegov fakt. Da, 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 100%. Tu si pjesmu, reci to, ajde čujemo kako ćeš da odrepuješ to. Nemoj, ja nemoj, Kendi, daj mu ovo neko. Ne ugledam, je majke mi. Molim te, Kendi, pa znaš što mučimo čoveka i ti stvarno stavio više komada. Bravo, Fran, super si ovo odradio, majke. Da. Evo života.